Direktore, vreme je takmičenja i učenici gimnazije učestvuju na takmičenjima iz raznih oblasti na svim nivoima. Koji su trenutno rezultati koje su postigli? Upravo tako, veliko je sezona takmičenja u toku. Do sada smo imali 4 učenika na republičkom takmičenju iz fizike, 4 iz matematike takođe na državnom takmičenju i osvojili jednu drugu nagradu. Tokom ovog vikenda je bilo državno takmičenje iz biologije, imali smo jednog predstavnika, on je osvojio 8. mesto. Tokom ovog vikenda u Sremskim Karlovcima je održana i književna olimpijada, imali smo 16 predstavnika. Sledećeg vikenda je državno takmičenje iz istorije, 12 učenika ide na državno takmičenje iz istorije. Imali smo 2 predstavnice na državnom takmičenju iz poznavanja engleskog jezika. Iz informatike jedno prvo i drugo mesto na međuokružnom takmičenju i naravno automatski učešće na državnom takmičenju iz informatike. Takmičenje srpskog jezika i gramatike će biti u Tršiću ove nedelje i imamo plasiranih 7 učenika. Prethodnog vikenda, pre 2 dana dakle, u Nišu je u Centru za talente održano takođe takmičenje, imali smo 11 učenika iz više oblasti, odnosno za više oblasti, od njih 11, 7 je osvojilo 1., 2. i 3. mesto i samim tim se plasiralo za državno takmičenje. Dakle, na državno takmičenje idu još 3 učenika za biologiju, 2 za srpski i 2 za engleski jezik. Očekuje nas i Arhimedes, takmičenje iz matematike takođe na državnom nivou, na kom ćemo imati 4 predstavnika. Sportska takmičenja su takođe u toku, negujemo naravno i razvijamo svestrane ličnosti i imamo izuzetne sportiste, tako da očekujemo da će i ove godine biti uspešni. Direktore, ono što predstoji jeste upis budućih srednjoškolaca, kakvi su, da kažemo, planovi i da li postoji mogućnost nekih izmena, bilo je reči o sportskom odeljenju, neke novine? Da, pre nekoliko dana je objavljen konkurs za upis učenika u srednje škole za 2014-15. godinu. Tim planom je predviđeno da gimnaziju upišemo dva odeljenja društveno-jezičkog smera, ukupno 60 učenika, 2 odeljenja prirodno-matematičkog smera, od kojih jedno bili uglavnom francuskom. I ostaje nada da nekom od dopuna konkursa nam se odobri 5. sportsko odeljenje. Još uvek nemamo nikakav odgovor, odnosno negativan odgovor nismo dobili. Dobili smo zahteve da dopunimo malo taj naš elaborat koji je vezan za ovo odeljenje. To smo na vreme dostavili Ministarstvu prosvete i zaista se, čini mi se, s puno prava nadamo da ćemo dobiti i to 5. odeljenje. Ali za sad ponavljamo 4. odeljenje. Kada se očekuje taj odgovor na dopunu plana? Prošle školske godine je bilo 5 ili 6 dopuna, pa negde i tokom jula su bile dopune. Neka dopuna, verovatno, plana upisa će biti sada u maju, možda 1 ili 2, pa neko u junu. Vidjet ćemo. Još uvijek sve to neizvesno. Direktore, ranije smo pominjali planove oko uređenja školskog dvorišta. Kakva je sada tu situacija? Projektna dokumentacija je gotova. Urađeni su projekti za sanaciju ologa na glavnoj zgradi, kao i projekat za uređenje školskog dvorišta. Urađeni su predmeri i predračuni i u završnoj smo fazi priprema, da tako kažem. Najpre ćemo krenuti sa zamenom ologa. Značajan deo sredstava će otići upravo na to, s obzirom da je velika škola i da puno tu ima oluka i lima. Tako da ćemo to, nadam se, početi sa tim radovima negde u junu mesecu, kao što smo i planirali, odnosno kada se završi nastavna godina. A uređenje školskog dvorišta ćemo raditi verovatno parcijalno u zavisnosti od sredstava, odnosno koliko nam ostane nakon zamene oluka na glavnoj zgradi. I onda ostaje ono što jeste jako važno, to je fasada na školi. Tako. Imamo projektnu dokumentaciju spremnu i za rekonstrukciju fasade. Ogromna sredstva su u pitanju, negde 30 miliona dinara.
Obraćali smo se Ministarstvu prosvete, obraćamo se opet. Sigurno da će izvestan deo participirati lokalna samouprava, ali ponavljam, ogromna sredstva su u pitanju, pa ćemo deo po deo. Prvo ćemo malo da probamo da zaštitimo fasadu upravo zamenom ovog